Ja. Zašto bi ga vratio? Meni se sviđa više nego bilo kome drugom. A šta je to? Hoćeš biti ukrasna na haubi, a? Da. Da. Je li neko imao sreće? Izgleda da nam je potrebno čudo. Robi! Tada! Moj kristal! Wow! Nevjerovatan si! Pa to je istina. A šta ćemo sa mojom željom? Robi, nisi obično ovako fin. Bježi mala. Gradonačelnik je spominjao želju. Uradio si dobru stvar, Robi. Puno ti hvala. Pa, ako se Robi može promijeniti, onda je sve moguće. Istina. Sve kako hoćeš, možeš. Možeš uvijek sve. Kad misliš kako ništa ne ide, ja kažem ti da i noću dan se pretvori, promijeni se sve. Možda samo čudno djeluje i opet sve kako hoćeš, možeš, možeš uvijek sve, sve kako hoćeš, možeš, možeš uvijek sve. Moju želju, Valiću. Pronađemo gradonačelnika i napravimo veliko slavlje. Da, sa tortom i balonima i zastavom ću navatati. Ovo vrijeme za slavlje. Tada! Divno, divno, predivno. Toliko sam se mučio da napravim lažni kristal, a sad moram čekati satima na svoju nagradu. Da, ko je isključio svjetla? Pravi kristal. Zdravo, Stingy. Stingy. A svejedno, vidi, baš ti je lijep taj ukras na haubi. Mogu li ga posuditi? Ne, hvala. Pa, imam nešto što ti nemaš. Šta? Reci. Pa, vrijedno je. Da? I teško se nabavlja. Želim to. Možda bi mogli da se mijenjamo. Pa, ne znam, baš. Naći ćemo se u kućici na drvetu, tamo ćemo se dogovoriti. Važi, ali samo ovaj put. Aha! Kristal će uskoro biti moj. I onda Spartakus više neće moći nikome pomagati. Ponekad sam toliko zao da se plašim samog sebe. Divlja zvijer na slobodi. Cico maco. Hej, Spartakuse! Zdravo. Drago mi je što ti je kristal vraćen. Stvarno sam imao sreće, zar ne? A što nije u redu? Ništa. Samo imam neki osjećaj, sigurno nije ništa. Idemo slaviti, zar ne? Ajde.
E pa? Evo ti, Stinky! Stingy! Da, sve jedno. Brdo stripova samo za tebe. A šta kažeš? A sad mi daj kristal. Pa, ne znam. U redu. Brdo stripova i novčići iz cijelog svijeta. Uključujući i Island. Šta kažeš? A? Da čujem. Pa, volio bih, ali stvarno ne znam. Posljednja ponuda. Stripovi. Novčići i šolja sa mapom Teksasa. A? Šta kažeš? Ne mogu. Kristal nije moj. U velikoj si nevolji, Stinky. Ukrao si kristal. A ja ću to svima reći. Nemoj. Znači, hoćeš da se mijenjamo? Ja pa... ne mogu. U redu, onda. Ćao, čao. Robi. Vratit ću se kasnije da popričamo ponovo. Djeca, tako su pohlebna. Čekaj, Robi. Ne stripove, Robi. Ćao, čao. Ne novčiće, Robi. Čao. U velikoj sam nevolji. Prasence, moraš mi pomoći. Čekaj, Robi. Kristal, nego je on nevolji. A to sam ja. U pomoć, pomozite mi, u pomoć. U pomoć. Dobro došli. Kupite se sve. Da, svi ste tu. A sada naš počasni gost, zli Robi. Šta nisam zgrešio? Ne. Dođi ovamo na binu. Pošto si vratio kristal Sportakusu, imaš pravo na jednu želju. Želim da... Čujem nešto. To sam ja, pričam, odlazi. Ne. Zvuči kao da Stingy želi upomoć. Moj kristal ne radi. Znao sam da nešto ne valja. A ja nisam ništa... A ja nisam... Ne. Da. Pomozite mi. Pomoć, zaglavio sam se ovdje. Spartaku se pomozi mi. Zaglavio sam se ovdje. Pomoć. Dođi kod mene. Spartaku se... Dobro sam. Ajde, si dobro? Da. Opa. Hvala, Spartaku se. Nema na čemu. Stingy! Spartaku se, pogriješio sam. Stingy, stvari koje radiš utiču na sve nas, a ne samo na tebe. Razumiješ? Razumiješ li? Pa našao sam nešto što nije moje i umjesto da vratim, ja sam to zadržao i pa žao mi je. Pogriješio si, ali si priznao i izvinio si se. Da, to je djelovalo na sve nas. Ma da. Da! Pošto si vratio kristal, imaš pravo na jednu želju. Je li to u redu? Naravno. Želim da više nikad ne uzmem nešto što nije moje. Lijepa želja. Hajde da proslavimo. Ding dong, ring ding dong, smiješne riječi onom struko skače.
pritom ove riječi ništa ne znače. Mam ja. Ustani, zapleši sa mnom, na noge brzo napravilo. Opusti se i uživaj, pljasni rukama, evo ovako. Okret napravi, stvarno jedan, zabavi se ti. Izgleda da mi treba veći jastuk. Nešto mi nedostaje. Ne mogu... Ha! Texas!